Još jedan veliki pozdrav svim lovcima na sjajne filmske naslove. Ja sam Dušan i danas imam neverovatnu čast da je moj gost talentovani, traženi i, ono što je najbitnije, moj komšija, Vahidin Prelić, izuzetan glumac, zaista. Kako, komšija, uopšte uspevaš da kombinuješ poslovni život sa privatnim, s obzirom da si toliko trenutno popularan? Pa dobro, nisam sad mnogo angažovan, tako da sam se sad malo posvetio sebi, posvetio se malo svom privatnom životu, a posljednje 3-4 godine ja mislim da ga nisam ni imao. Da. Bukvalno. Tako da, bilo je non stop ono nekog snimanja ovde, predstave, spremanja predstava, tako da... Da, treba naglasiti da je, znači, moj komšija prvak Užičkog narodnog pozorišta bio u desetinama izuzetnih predstava. Ko često prati TV serije, mogli ste ga vidjeti, znači, u Igri sudbine, mogli ste ga vidjeti isto sad u Južnom vetru, gde je bio također i Poziv, izuzetna kratka serija. Da, lepa serija, dobra serija. Baš mi je drago što sam bio deo toga i da sam imao neku ulogu koja je jako važna, nije sad neka sa strane, bez veze, ali je jako važna uloga. I sjećam se kad su mi poslali materijal za casting i za probno snimanje i ja sam jedva čekao, kao držao sam palče, kao hoću to da dobijem, iako su me već zvali bili za Kalkanske krugove, za drugu sezonu. Ja sam bio u fazonu, moram da radim i ovaj Poziv, jeste da će biti naporno kombinovati sve, ali je Poziv jako dobra serija. Takva je ekipa bila, uopšte i radnja, baš je djelovao kao onaj pravi thriller i noir i polako je se odmotavalo to. Ja obožavam takav stil kada je rađeno. I ukratko je sve to bilo obmotano, očekivali se da će to biti nekoliko sezona, međutim sve je bilo u 8 epizoda. Da, u 8 epizoda je sve spakovano i baš mi je drago što sam bio deo toga. Mene podsjeća malo na one, kažem da su nordijske serije, ali ima i američkih koje su koje znaju da budu kratke i tačne. I to su uglavnom, ti znaš, uglavnom su to sa nekim jako poznatim glumcima, filmskim glumcima, napravljena je mini serija, kao što je onaj The Night Of, možda. Jesi gledao možda The Night Of? Sa John Turturrom i... Ja, jesam, naravno, jesam. To je bila dobra serija. Jest, izuzetno. To sam htio te pitam, kako uopšte, znači, izgleda sam proces, jer ti često ideš na castinge ili dobiješ ovako, odmah ponudu? Pa zavisi, nekad te traži, baš tebe traži i a uglavnom su to castinzi, mislim, pogotovo za strance, za strane ove serije, su uglavnom castinzi, jer, mislim, oni ne znaju, naše glumce neće se baviti da gledaju naše serije i bilo šta naše, tako da moraš da pošalješ, ne znam, pored CV-a, fotografije i svega toga, moraš da pošalješ i kao, to kao neko probno snimanje, taj self-tape. Mislim, self-tape uopšte nije sad, bez veze stvari, nije meni je... Obično neki monolozi iz nečega budu ili... Pa, obično su to ili scene iz te serije i filma koje bi trebalo se rade, i taj karakter, ta uloga koju ti treba, za koju ste kao kastovali. I uglavnom je to. Sad, to rade i u Hollywoodu, mislim, ne mogu kažem ove zvezde velike, ali veći glumci, pošalju im self-tape i oni to odrade i čisto da su sigurni da je uloga za njih. Koliko obično traje priprema za takve uloge, pošto mi stalno slušamo kako ti američki glumci su u stanju da izvedu sve odjednom kada ih angažuju za lik, oni jašu u kolje, mogu zadržati dah pod vodom 7 minuta ili tako nešto. Koliko znači da ste vi već u startu spremni za takvu ulogu u odnosu na ono što se tek pripremate? Pa to je što kažeš da zadrže dah, to je, podsjetio si me na Toma Cruise i sad je Kate Winslet isto nedavno rekla kako je oborila rekord sa 7 minuta. Da, ali on je i jedan od izvršnih producenata, Tom Cruise. I on zna unapred, 2 godine unapred, da će on da snima to i da će on da bude glavna uloga i šta će on tu da radi. Tako da te pripreme u suštini kreću od kad krene priprema za samu seriju. Mislim, meni se dešavalo za ove neke američke filmove koje su hollywoodska produkcija, ali je moglo bi se reći neka B produkcija, neka slabija produkcija koja je rađena kod nas.
taj Incoming i My Daughter is Missing su bukvalno, ja sam izabran 6 dana pred snimanjem. Mislim, to je tih dana negde je i ta produkcija dobila tu, naša ta kao produkcija, kao servis je dobila to da radi i oni su se snalazili kako su znali. Tako da smo svi ono, mislim, ja sam igrao tu jednu od glavnih uloga, u Incomingu i u My Daughter is Missing, i to je bio pakao, stvarno, spremiti sve to. I sad vidim da sam imao to ranije, da sam imao ranije da se pozabavim tim i da spremim. Međutim, Amerikanci kad dođu negde, oni pregovaraju, ne znam, i sa Bugarskom, i sa Rumunijom, i sa Turskom, i sa Hrvatskom, i sa Srbijom, i sad, gde im je povoljnije, gde mogu naći lokacije i sve ostalo i statiste i sve tako, na vreme i gde mogu organizovati sve to i za manje pare, oni će tu da radi. Znaš, to ne rade sad kao, mi ćemo snimamo to na Madagaskaru i kao, imamo pare pa ćemo... To samo bogate produkcije, kao na primjer Bonda kad rade, oni bukvalno mogu da biraju. Da, Bond se priprema već godinama, unapred, tako da on može, jer je on isplativ sigurno, ali za neke, recimo, ne znam, ti si znao možda za Extraction. Naravno. Je trebalo da se snima, tačno ne znam, nisam siguran gde, pa je ispala varijanta da se snima to u Indiji. Da. I onda su sve adaptirali u stvari Indiji. I nije se ni primetilo. Nije se ni primetilo ništa. U originalu, ne mogu se setim, reditelj i pisci su napravili prvo strip. Postoje taj strip i ne znam tačno strip gde se dešava. Skoro sam to pročitao i preleteo sam tek onako, tako da nisam se informisao. Tačno. Da, ali zaista je interesantno uopšte, kad smo vidjeli Scott Adkinsa, mislim, i sad ti si u kombinaciji zajedno sa njim i jedan od glavnih likova. Kako je izgledala saradnja uopšte? To je čuveni Boj, kako ga znamo iz Adamski hotel. Da, čuveni Boj. Ja sam pre tog filma gledao Doktora Strange. Doktora Strange-a i slučajno su mi zapali za oko baš mislim, stvarno ne postoje negde slučajnost, ja tu negde verujem da ne postoji slučajnost, da mi Scott Adkins zapadne za oko, on igra jednog od negativaca u Doktor Strange-u, on i Ala Safi, koji isto igrao u Incomingu. I ja zapadno mi za oko njih dvojicu i gledam čekaj da vidim ko je Bojka, vidim Ala Safi igrao još u nekim filmovima i desi se posle, recimo, ne znam, ja nisam ni znao, nisam ni gledao Bojku, nisam ni pratio sve to i bolje što nisam, jer bi imao imaš neki stres, uvek kad igraš sa nekom zvezdom i naša bilo strana. Ja kad to ne znam, uopšte nemam opterećenje. Tek kad smo radili neki 5. i 6. snimajući dan, meni kažu, pa to je čuveni Bojka, meni samo prođe kroz glavu, čekaj, moram da ga pitam. I pitam ga, kaže, da, gledao sam, rekao, meni slučajno ste mi ti i Ala Safi zapali za oko u tom filmu i nije da se ne izdvajaju s jedne strane. Jer ja, baš tokom godina sam pratio njegovu karijeru, gledao sam prvi i drugi deo Ninja i Expendables kad je bio, Assassination Games isto sa Van Damme-om, znači sve te kombinaciju ja sam njega pratio. I onda kada sam vidio Incoming, još sam video tebe, tu meni je to bilo zapanjujuće, zaista. Meni je bilo sad svi pričaju kao, ti si ali on je u suštini Jean-Claude Van Damme naših dana. Da, jest. Nečijeg detinjstva, što kažu. Pa i sam je pričao koliko je njega Van Damme inspirisao. Meni je to uvijek fantastično kad dođemo u situaciju, možemo da sarađujemo s ljudima koji su nam bili inspiracije. Oni znam da su pričali tad kao da jedan od njih je kao zvezdu, ja nisam znao, mislim, zvezda tih nekih akcijnih filmova, nisam znao za Atkinsa i tek posle mi kažem ti prođe kroz glavu, rekao čeče, to je on. Dečko koji je igrao, pilota je igrao isto u Incomingu. On je Irac, kako se on zove tačno, on je igrao u Bohemian Rhapsody. I to je igrao muža ovog Freddie Mercury. Da, onaj s brkovima, da. Da, i on je igrao isto u Incomingu. Zapanjujući. Dobro, nevjerojatno, kažem. Baš kad sam pričao oko toga, ko je tebe inspirisao? Kako si ti krenuo? Zanimaju me tvoji početci uopšte, kako si... Pa ovi što pitaju za početke, ja retko kome da kažem, a
Meni je, recimo, moj Bond je bio, ja klinac kad sam bio, moj Bond je bio Roger Moore. Aha. I Roger Moore mi je imao tu neku harizmu i on me negde inspirisao. Kasnije, normalno, Schwarzenegger i Van Damme smo gledali kao klinci, treći, četiri, peti razred, ostane. Tako da, da smo htjeli to da... Mi smo htjeli kao klinci da pravimo filmove. I ja sam imao ideje za neke scenarije, sve su to bili kao neki akcioni, filmovi, akcioni trileri. Također, ista situacija. Da. Tako da, ne znam, to me inspirisalo i odvelo me u ove vode ovamo. Je li ima neki lik specijalno što si ti želeo, ali nisi, na primjer, dobio priliku da ga glumiš? Ili još uvijek ima šanse? Pa jedno u pozorištu Hamleta. To mi je baš velika želja. Znam da ti je diplomska predstava bila Hamlet mašina. Hamlet mašina, jest. Pa ne znam, nisam imao nešto od ovih ponuđenih, recimo, scenarija i svega toga, da sam imao neku fiksaciju za neki lik koji bi mogao kao da igram ne znam. Uglavnom, sjećam se baš za taj Južni vetar da sam, jer je to stvarno jako dobro napisano. Da, izuzetno. I sama film ili predstava ili serije, bilo šta, sve zavisi od scenariste uvek jeste, a posle toga odreditelj... Pa posle tek, kasnije, ovo je 50% posla. Oni su 50% posla uradili stvarno sa Južnim vetrom. Ja, pre nego što izašao film, ja sam čuo od nekih prijatelja pričaju o tom filmu i kažu kako je to dobro napisano, kako je... Ja sam čekam, znaš, šta je. Kad sam pogledao film, stvarno je napisano jako dobro. Znači, američkog trilera kakvog smo očekivali, akcionih i to baš s kraja 90-ih, početka 2000-ih, baš taj stil koji ima. Čak ono je delo malo i na vrelinu i tako tada. Jeste, ali opet i moderno, jer ima taj raf, neki fazon. I to mi se dopalo kod ali kad sam pročitao ove skriptike su poslali za self-tape taj separat, ja gledam, on se sam igra, bukvalno. Ti samo čitaš i igraš ga. Ti nemaš tu ni da dodaš, ni da izbaciš. Nije u fazonu, evo, mogu li ovo da kažem ovako, mogu li onako, mogu li ovo da preformulišem, mogu li... Ne, to je sve što je napisano, to je napisano. Kao da su ga prežvakali 50 puta i rekli kao, to je to. Mislim, ja sad, zbog toga sam želeo to da dobijem, tu ulogu u Južnom vetru, jer mi je bilo nije što je Južni vetar, nego stvarno je lik. Ti si bukvalno bio jedan od omiljenih likova uopšte kad sam rekao, jeste, svima je nedostajalo posla, mislim. Da, to je što kažu, sjeća se Nenad, kad me zvao Nenad Pavlović za to, kaže, jel bi ti igrao u Južnom vetru, što da ne, a šta kao, ali igrao bi kao, znaš, jedinog pozitivca, kaže, jedini pozitivan lik koji je nije kriminalac, policajac je jedini koji se bori za pravdu i ne znam šta. Rekao, što da ne hoćem, znaš, to mi je I zaista, kažem, tako je ostavljen jak utisak i konačno smo i dobili nekoga za koga možemo baš da navijamo. Mislim, imali smo likove koji su nam ovako bili omiljeni, ali to je u stilu kuma, znači opet znamo ko su oni. To je podzemlje. Da, podzemlje, što kažeš, između kuge i kolere. Jeste, pa biramo najmanje, jeste. Ali izuzetno, kako si odradio uopšte taj lik i celokupan taj nastup koji si imao i pristup i tu energiju koja je izvirala iz tebe, pogotovo u nekim, mislim, zaista to... Mislim, trebalo je vremena malo da se spremi sve to i da se i trebalo je hrabrosti, Trebalo je hrabrosti izaći, mislim, ja sam prvi dan, tu su i Ljubav Vandović, tu je i kako se zove, Vuk Kostić i tu je i Miloš Timotijević, mislim, svi su tu koji su već uigrani, već imaju to u nogama, ja sam bukvalno bio neki outsider. Ali opet ti si radio sad i u nekim jačim hollywoodskim, da kažemo, produkcijama i sad oni nisu toliko, ali realno kad uporedimo sad ti... Pa recimo, ali mislim to kod nas ti se stalno gleda šta je u lokalu urađeno. Kako je izgledalo na Ubicama Mobosa, kako je izgledala ta saradnja? Pa mislim okej, to je ja nisam tu nešto imao mnogo, tako da mi je bilo mi okej iskustvo. Mislim, nikad nisam
počeo sam tu prvu sezonu, nisam znao da ću igrati nešto malo u drugoj, posle za treću nisu zvali, bilo me nešto malo u četvrtoj i doduše u četvrtu sezonu smo snimali, bukvalno ste snimili scene za jedan dan, jer ja nisam imao vremena zbog ovog južnog vetra tada i onda sam ih molio, kao, hoću, rekao da radim, samo strpajte mi sve u jedan dan i ja stvarno vremena nemam. Pa, fantastično uopšte to izgleda kad vidimo koliko je bogata u stvari ta karijera gde ti kombinuješ neprestano pozorište i toliko si posvećen takvim ulogama. Vidio sam dosta je tu Nušićevi bilo, znači nekih predstava koje su bila sa ovim filmskim delom. I sad ja lično uvek sam preferirao više film, jer znam koliko je pozorište teško i koliko je to ograničeno uopšte na toj sceni samo nastupati pred publikom. Imao sam priliku nekoliko puta da nastupam i znam kako je izgledalo. I uvek sam više bio za film, jer ne samo što imamo više pokušaja, nego možemo i da kontrolišemo i uglove i sve drugo, a ovo kako snimimo, tako je. Znači, čak i ako snimamo predstavu, predstava je snimljena onako kako je prikazana. Jel ti više preferiraš, znači, pozorište nego film ili ti je drago jedno i drugo? Pa, ja ne mogu, to je kad ti kažu kad imaš, ne znam, 3 dece, koje više voliš. Mislim, to je, ti voliš sve to, mislim. Dešavalo se, doduše, da imam, nekih uloga u pozorištu, jer imam, više, godine u karijere u pozorištu i onda sam više volao neke uloge nego neke druge, mislim. Nije važno da li su bile glavne, sporedne ili epizode. Neke epizode sam jako puno voleo da igram. Ja ne mogu stvarno da odvojim, ne mogu da kažem ja sam pozorišni tip, ja volim samo pozorište, to što se bavim filmom ili ne znam šta, ne, ja stvarno sam počeo ovim da se bavim zato što sam voleo film. Film kao film, nažalost, kreće malo da umire, nema ga mnogo i to što snimam, to je, mislim, ja nazivam filmom, isto su serije su sada postale bolje nego filmovi, zato što film je ograničen negde minutažom i traje koliko traje i ti nemaš, ti u seriji od 10 ili 15 epizoda imaš 16 twistova, ko može da ih, i likovi se razvijaju kako odlično jeste. A u filmu je tako kako jeste. I film je ostavio nekakav taj svoj šablon, kakav je početak, uvod, razrada likova, onda neki twist i ne znam šta i onda razrešenje. Mislim, to u serijama ili imaš ili nemaš, tako da su mi neko više sam zavolao serije. I da gledam i da radim. S obzirom da si ti školovani glumac, a dosta čujem onih koji nikad se nisu bavili filmom i sad odjednom ulete u to i postanu zvezde. Koliko akademija spremi nekoga kao glumca za takve izazove? Pa, koliko toliko. Ja, pošto obično, je li to ko standardne studije što učimo dosta stvari dok završimo sve je zastarelo ili... Pa ili je zastarelo ili bukvalno kad dođeš prvi dan na posao, ti bukvalno zaboraviš sve. Ili počinješ da se prisjećaš svega, Mislim da je gotovo isto sa svakim poslom, ti kao završiš prava i počneš da radiš negde kao neki pravni savjetnik ili kao, ne znam, advokat ili bilo šta, ti kreneš iz početka sve učiš. Jesi li ti kad sam nameravao da uđeš u produkciju, režiju, scenario i da iz toga izradiš još karijeru? Pa, u scenariju nisam. Mislim, ja imam ideje nekih za neke scenarije, za to, ali ja stvarno nemam talenta da pišem dijaloge. Stvarno nemam talenta da pišem dijaloge i ja to volim kad se neko time bavi i kad neko je školovan za to i kad je jako dobar, prepustiti to njemu. Mislim, što kaže što je rekao scenarista ovog Terminatora, Schwarzeneggeru. Za I'll be back je bilo. Za I'll be back, da. Što je rekao, ti radi svoj posao, ja radim svoj posao. I to jeste to. Mislim, ja volim stvarno da saslušam i reditelja i scenaristu ili bilo šta, ali ja da pišem, kažem, imam ideje i znao bih da napišem priču kako da se priča razvija i ostalo, ali sad da ja pišem dijaloge, tu stvarno ne znam. Produkcijom sam se bavio u par navrata,
producirao sam par nekih samo, da kažem, spotova. To je bilo uglavnom za turističku organizaciju, ali, mislim, ja imam iskustva i u snimanju reklama, imam nekih 20-ak Da, dosta smo vidjeli, jeste, i Knjaz Miloš i Supe i ostalo, često te gledamo, baš si ono zaštitno lice televizije kada vidim. I mislim, i sa strancima sam dosta radio ono reklama, tako da znam kako funkcionišu reklame, kako sve to ide i nije to neka ogromna produkcija, može to da se sabije u što manje ljudi i mislim, poželjno je kad ima što više ljudi, kad ima što više kad je produkcija bogata, ali i znam otprilike kako se to radi, jer sam radio gomilu puta i onda sam i režirao ti neki par spotova i producirao sve to. Ali filma što se tiče, ili serije, to malo bi mi bio poduhvat već. I treba ti više ljudi, treba ti investitora više, mislim, sve je puta 150, Tako da je, da time nisam se bavio, režirao jesam par predstava, ali filmove nisam režirao, filmove sve, mislim da ne bi bilo teško, bilo bi mi izazov. Da. Ali mislim da i treba još malo iskustva za tako nešto, pa da tek onda možda uđem i u produkciju i u... Koliko su, na primjer, reditelji često otvoreni za sugestije koje ima glumac da da tokom snimanja? Pa zavisi od reditelja. Sve zavisi od reditelja. Ima njih koji su... Ja sam to tako zamislio, tako ćeš sve da uradiš. I nikako drugačije. Ima njih koji, ja sam to tako zamislio, sad izvoli ti radi, i ti ponudiš nešto i on kaže, super, može. A ima nekih koji te, koji ti kažu samo dve reči i ohrabre te i mislim, to sve zavisi od čoveka i od reditelja, kakav je. Šta tebi više odgovara od toga? Da neko zna konkretno šta hoće da ti kaže ili da pusti tebe da improvizuješ? Pa da konkretno zna. Jest. Da. Mislim, ja ne volim te improvizacije. Mislim, pogotovo ne u pozorištu su improvizacije otišle u neku drugu stranu. Mlađi glumci vole malo da krenu da improvizuju, da se zezaju i da ih povuče malo publika na sve to, ali uvijek treba se vratiti na temu. I uvek sam isto smatrao kako su najbolji reditelji u stvari oni koji su bili prvo glumci, jer znaju tačno kako izgleda ta celokupna saradnja i plus mogu odglumiti tu scenu i reći, hoću ovako da izgleda. Pa možda, ali ima dosta reditelja koji su reditelji i znaju šta hoće i loši su glumci. I oni znaju kako bi to trebalo da izgleda, ali kako bi oni to odigrali, to nije to. Nego znaju da ti prenesu Mislim, naravno da je od samo ovih reditelja, gomila reditelja ne zna kako je to biti glumac. Mislim, vrlo je lako i sad ja vama sve tu objasnim, vi samo dođete i glumite. Mislim, to nije baš ti treba sam da nađeš motivaciju za nešto, on neće reditelj da ti nađe i reditelj da ti kaže i reditelj da te uputi, da te sprovede tu negde. To je on može ti pokaže vrata, ti moraš da uđeš na taj rad. Ti znaš tačno i pod kojim uglom i gde će biti osvetljenje u tom trenutku i sve drugo. Sve moraš da si svestan svega toga, mislim, ali mislim, znam ja kad sam režirao, nisam nekad sam malo nestrpljiv sa tim. Kažeš ljudima šta hoćeš i šta bi trebalo da rade, ali ne dobiješ rezultat odmah. Tako da, znam ja da budem tad nestrpljiv, ali znam da je nekad i do mene, da ja ne dajem tačne indikacije za to, da ne dajem tačne upute, da ga dovedem do toga. Jesi nekad razmišljao i da predaješ glumu na univerzitetu kao tvoje kolege? Nisam, zato što ja to ne znam. To isto ne znam da radim. Zato što, mislim, možda je nešto što ti sad očekuješ od ljudi da oni odigraju onako kako se ti zamislio. I ti to znaš kako ćeš da odigraš. Sad, ako oni ne znaju, ja nemam strpljenja da ih vodim
kao što je znao moj pokojni profesor mene da vodi i da me vuče kroz nešto, jer ja to ne umem da im objasnim ono što ja vidim, jer oni to možda ne vide. Moj profesor pokojni je znao da meni objasni ono što je on video, a što ja nisam uspio da vidim. To je ono što... I znao je da prenese znanje. I znao je, ja to ne znam, ja stvarno ne znam. Ko ti je bio najveći glumački uzor? Pa ne znam, gomila njih. Evo sad gledam Gibsona, jeste, Gibsona i meni uvijek. Ta cijela Plejada iz tog perioda 80-ih. I ta australijska i novozelandska, ta škola, i Russell Crowe, i on, to je neverovatno, stvarno je neverovatno, evo, recimo Cate Blanchett, ona je, koliko žena ima nominacija sam. I s razlogom, znači, jer često nekad bude, mi gledamo Meryl Streep ili neko drugi, već ide ustaljeno, pro forme ga već daju određenu nominaciju. Ona je stvarno, ne samo što je drugačija, nego što je... Kompletna transformacija. Kompletna se daje svemu. Jesi li ti nekad bio spreman da uradiš neku veliku transformaciju, na primjer nabaciti 10 kila mišića ili ugojiti se za ulogu ili tako nešto, obrijati glavu? Bio sam spreman na to. Mislim, nikad nisam nisam... Nekako je sve to što ti radiš sad, kažem ti, ne radimo, ja nemam tu privilegiju da sam u samim pripremama i da se, ne znam, 2 godine pre priča o tom filmu i da kažu, ne znam, kako ti ćeš da igraš, ne znam, za 2 godine radimo neki film, ne znam, 18. vek, moraš da pustiš kosu, moraš malo da smršaš, ne znam šta, i da se ja pripremam za sve to. To je kod nas toliko neizvesno, da ti ne možeš da računaš na to. Mislim da, ne znam, možda čak ni Biković ne može da računa na to. A s druge strane, ti imaš recimo Nolana koji je znao ko će da mu igra Batmana, a on je pre toga Mehanistu igrao onog... Jest. Bio smršao ne znam koliko, kaže daj... Bukvalno manje od 60 kila, mislim da je 57 imao u onom filmu, da bi nakon toga posle za Batmana izašao na 83-4, znači u rekordnom roku. A to, mislim, ja jesam, kažem ti, spreman na to, jer volim da sam metodičan sam glumac. Nisam sjećam se kad smo radili taj neki film u Crnoj Gori, Granice kiše, trebalo da igram nekog crnogorskog seljaka, koji ne voli more, niti je video mora odavno. I ja sam pre toga vozio bajs i samo non stop sam nosio majicu kratkih rukava do tu da mi se ocrta, da bude samo crno, ali samo da bude belo. Pošto imamo tu neku poslednju scenu na moru, gde se svi skinemo, ja sam se skinuo, bio sam do tu, crn, ovdje beo i tako da, kažu mi, znaš, a što nisi kao podcrneo negdje? Pa kao, nije to to. Pa to me je zanimalo tokom snimanja, jer kad se ne snima, izlaziš iz lika ili ostaješ u liku? Pa, ne znam. Uglavnom izlazi. A kad se bavim tim, jesam se bavio i jako dobro bio napisan psihijatar u Igri sudbine. I bio mi je jako interesantan i interesantan da ga igram. Jer je sve ono što je pisalo tu, ja o tome ništa nemam pojma. Jest. Jer stvarno o tome nemam pojma i morao sam da pratim od reči do reči, tu tek nije bilo mesta za improvizaciju, jer ono što bih ja mislio da treba da odgovorim pacijentu je netačno sa psihološke strane. Tako da sam morao da ga učim i učeći ga, ušao sam nekako u taj njegov, ne da kažem lik, ali u to njegovo razmišljanje. Onda sam pratio njega da radi svoje neke mentalne higijene, pratio sam njegove te savete i sve to i onda sam
onda stalno kad sedimo negdje i pričam sa nekim ljudima, ja počinjem da ih slušam i kontam sebe da ih slušam kao doktor Popović, ono, i onda kažem, čekaj, nisi ti doktor, ne možeš ti na taj način da pomogneš. Ono što mogu da pomognem, ja im kažem, dokle ne mogu, odakle ne mogu da pomažem, onda bolje da, ako je ozbiljan problem, onda bolje da se javi nekom ozbiljnom. Jel si ti isto tokom priprema upoznaješ sa nekim ljudima koji su iz određene branše, na primjer sa policajcima ili psiholozima i drugim da bi se spremio za ulogu, ili ti sam procenjuješ na osnovu toga što čitaš? Pa, zavisi. Uglavnom je na osnovu onoga što čitam, tako napisan lik. I ti sad ne možeš da... Neke stvari nisu iste kao u životu i kao na filmu. Jer neke stvari su kako su prikazane, recimo, pogotovo u američkim filmovima, tako je ustaljeno nekad i onda je s jedne strane ljudi misle da je tako u životu. I onda ti moraš da pratiš taj neki njihov pattern, čisto da bi ispunio tu neku formu. Međutim, to u životu nije tako. Mislim da ljudima u neku ruku nekad profesionalnim, recimo lekarima, ne znam, policajcima, možda im smeta na taj način, kao na ovaj način se ne izvodi istraga, na onaj način ne znam šta, ali ti imaš tih 3 minuta u toj sceni da napraviš, ne znam, da izmamiš, ne znam, odgovor od osumnjičenog ili ne znam šta. Jer ti nemaš 15 dana ili mjesec dana pritvora pa da možeš nešto da saznaš. Mislim, ili, ne znam, kod lekara kako se izvodi, ne znam šta. Da, kako se postupa sa pacijentom, kako ga pregledati, kako uopće se obratiti da ne bude da je uvredljivo karaktera. Ali da to bude da to bude uverljivo, s jedne strane, a da bude opet ne znam, da bude prijemčivo i publici, mislim, da ne kažu ovaj nema pojma. Čime bi se bavio da nisi bio glumac? To ne znam. To, što sam stariji, stvarno ne znam. Da, jer ja sam uvijek voleo film i hteo sam i ja da se bavim i glumom i režijom i scenarijom i svim tim, i na kraju opet ostao sam neki način povezan, iako sam završio nešto potpuno deseto, ali baš moraš da voliš film i voliš glumu i ostalo bio posvećen tome što radiš, inače pogotovo u periodima kad ti apsolutno niti je isplativo, niti imaš šta od toga, nego spreman si da radiš za džabe, čisto da. Da, bukvalno dobro, bilo je momenta kad si morao bukvalno da radiš za džabe ili za neke male pare, ne bi li došao do nekog statusa nečega, mislim, ne znam. Da bi krenula karijera i kako? Pa da bi, ili jednostavno, mislim, ja sam prošle godine radio taj neki akcijni film sa klincima sa akademije. I oni su, seća se, mene su čekali da odvojim neke datume, ja sam uspeo da odvojim neke datume za njih i rekli mi kao kad god tebi odgovaram, onda ćemo to da radimo. I mislim, mi smo radili 4 dana, ja mislim 3 dana od 8 ujutru do... Ne, 2 dana od 8 ujutru do 8 uveče. Treći dan, pošto nam je bio posljednja lokacije, smo radili od 8 ujutru do pola 11 uveče. Četvrti dan je trebalo da radimo noć, tako da je trebalo od 6 sati da snimamo, u stvari od 6 sati da bude stand-by, od 8-9 negde da krenemo sa snimanjem, da završimo negde do 12, pola 1. Međutim, mi smo počeli možda tek oko 12 i završili negde oko 6 ujutru. Tako da je da sam radio s Amerikancima, imao bih overtime neki dobar, da mi dobro plate i mogo bih kola da kupim od ta 4 dana snimanja. Ali meni je bilo jako drago da radim to što sam radio sa njima i da im, s jedne strane, da im pomognem, a i s druge strane ja da se oprobam u glavnoj ulozi nekog akcijnog filma. Divno, zaista. Taj film je bio skoro na nekom festivalu u Češkoj, festivalu akcijnog filma. Sjajno.
uspjeli smo tamo se uguramo i, mislim, nije dobio ništa, ali... Znači to da bude prikazano, Znači, a mi ja isto kažem da, kada sam da, isto da. slavo na ove festivale kratkog filma za dokumentarac. Bitno je da je to neko negde video, Negde znaju to video, postoji, jest, to je, jest. i to znači svakom stvaralcu. I to ćete baš za kraj ovako pitati, kakvu bi poruku dao svakome ko želi da se bavi i glumom i filmom, šta treba da radi na sebi, kažeš, kako da ostane inspirisan i motivisan? Skoro sam pogledao ovu Emily Clark iz Igre prestava. Aha. I ona je sad pričala o tome kao kakvu bi poruku trebalo da pošalje kao ljudima. On prvo rekao, jeste vi sigurni da ćete to da radite? Da. I stvarno potpuno u pravu. Kaže, i ja kažem, ako ste 100% sigurni, ali ne postoji ono 94% sam siguran da ću ovim da se bavim. Ne, ako si 100% siguran da ćeš time da se baviš, onda moraš 100% da uđeš u to. Da ima stvarno lepih momenata, ima sjajnih momenata, kao što ja, evo, ono, to od prošle godine, tog snimanja, pamtim baš ta 4 dana, premora i umora sa klincima, ali predivno smo se svi, zabavili. Najlepše od svega je to što mi od 6 ujutru do negde 9, pola 10 nismo htjeli da izađemo iz tog stana, toliko nam je bilo svi smo bili super raspoloženi zato što smo završili film, zato što smo uradili, znamo da smo uradili jednu veliku stvar. Sjajno. Mislim, sa nula budžeta. Da, to je najbitnije. Lako je to raditi kad imate milione dolara da možete... I kad imaš celu ekipu, logistiku i sve to. Ovo nemaš, mislim, u suštini. I kažem, bilo je tih sjajnih momenta, stvarno sam zahvalan na tim sjajnim momentima u svom poslu, ali ima toliko teških momenata da moraš da pregrmiš u sebi, da pregaziš i da... Mislim, ja ne kažem, i na tom snimanju je bilo jako teško. Oni su me molili kao, ajde da završimo samo ovo i moraš devojku da izneseš posle, ne znam, 100 nekih trčanja i tuča i pucnjave i trčanje u stepenice, ni stepenice. Ja sam bio mrtav, umoran, trebalo je da devojku iznesem iz te kao mrtvačnice i iznesem napolje. I aj kao, jel možeš još jednom? Aj još jednom, ja sam već bio na izdisaju, bukvalno. Ali kad nešto, jesu ti teški momenti, ali kad je nešto, hoćeš da uradiš, nisu ti milioni dolara negde u oblaku, nego ti je želja da to uradiš kako treba. Ark isto, pretprošle godine kad smo radili ovu seriju Ark u Beogradu, ja sam poslednji dan imao scenu tuče. I sad oni su insistirali da ja odigram to, umjesto stand-double-a. Ja dobijem neku temperaturu, dobijem neki kašalj, nešto... Loše sam se osjećao već 2 dana. Kažem, imam sutra snimanje, sad me prožima taj osjećaj, imam snimanje tuče. I sad ti tuču kad snimaš, ti snimaš nekih, kao, nije sad realno, ne tučeš se realno, ali skačeš i prevrćeš se, bacaš se, padaš, padaju na tebe i ne znam šta. Sve ti to radiš neprestano 4 do 6 sati. Jer to radiš jednu te istu koreografiju. Ja sam samo menjao, ja mislim da sam za tih 4 sata, koliko već smo snimali, da sam promenio jedno 5-6 majica, jer svaki put kad skinem onaj kao pancir, meni je majica premokra. I to je bilo mislim, jako teško iskustvo, jedva sam pregrmeo, ali hteo sam to da ja uradim. I baš je stand-up koji je gledao, kaže mi da, nemoj, super je, nemoj ja da ulećem, molim. Super je, znaš, što se vidi tvoje lice, što se znaš, što ti sve radiš. Jeste, nema prekide, malo sečenje, jeste. Fantastično. Tako da je ako ste spremni na mnogo težak put, onda morate da budete 100% sigurni. Znači, ko želi da se bavi filmom, mora da bude ko moj komšija Vahide, znači, nezaustavljiv. Neverovatno. Komšija će mi se pridružiti, inače, za još jednu epizodu gde ćemo nabrojati po 5 naših omiljenih domaćih filmova, što do sad nisam radio, nisam pričao o domaćim filmovima, ali konačno imam pravo društvo za tako nešto.
Komšija, mnogo hvala na ovom izuzetnom intervjuu, stvarno mi je bilo drago, uživao sam. Nastavite da pratite karijeru mog komšije, on postaće jedna mega zvezda, to je sigurno, apsolutno u budućnosti. Uglavnom, to je bilo sve za danas, hvala svima i srećan vam lov!